Danas, da tako kažem, ste tema vi mlađi igrači, odnosno moje pitanje je koliko vi izdržavate sve ove nepravde koje se doživljavaju, koje doživljavate, s obzirom da je Radnički eto u ove dve utakmice bio napadnut sa svih strana. Ti si došao, ponikao si u Zvezdi, još si mlad, pretpostavljam da je ovo sve novo za tebe u smislu tih nekih nepravdi i nepoštenja. Pa normalno, kažem vam, dosta deo treniram fudbal 6. godine, već 14 godina. Bio sam u Ludinskoj školi Crvene zvezde, nisam ovo nikad doživio, prvi put mi se desilo to u Ćupriji da, ne znam, stvarno ono, krađa, realno, ne možete šta drugo reći, ali ovde u Sinđelić, kad sam igrao protiv njih, mislim u Nišu, mislio sam da će biti to ipak derbi, će biti suđenje 50-50, ali to bilo je suđenje, kako je bilo, dva crvena kartona, 5-6 žuti kartona, penalno postojeći, dve utakmice za redom ovde protiv Oriona i tamo mi smo dobili 13 žuti kartona, nijedan start nismo imali. Šta drugo da se kaže, vidit ćemo, mi ćemo gurati po našem, nadamo se da možemo izgurati ovih 7 kola, barem da uzmemo 5 pobjeda, da pobjedimo ovde Surdulicu i da se nadamo tituli, šta drugo. A oni nek rade kako mislim. Upravo tako, neka bude sve fudbalski, mi se ne plašimo. Pa, kad bi bilo suđenje 50-50, mi to uvijek pričamo, mislim da ne bi bilo nikakvih problema u ovoj ligi, čak i u Telekom ligi, mislim da ova ekipa zaslužuje da igra, ali šta da se radi kad odeš u goste, ne znam, ne može ni mnogo jači klubovi u Srbiji od Radničkog Spirota da pobedi, na primjer, onoj Ćupri protiv Sinđelića sada, da nam daju dva crvena kartona. Mislim, ne znam, takav nam je fudbal radi toga. Idemo korak po korak da dobijemo žitorađu, pa ćemo dalje. Pa normalno, ovde treba sad dobiti žitorađu, oni su u četvrtinu tabeli, nisu ekipa za podcenjivanje, posle toga idemo protiv Hajduk Veljka. Tamo će biti još kog gostovanja, ali moramo se svisno da izvučemo ako Bog da 3 boda. Posle nam dolazi tu Bivolje, nadamo se tu isto 3 boda i onda ako u ovih 7 dana uzmemo 9 bodova, mislim da imamo realne šanse da budemo prvi. Poruka naša pirotska, futbalska je neka bude pošteno, sve ostalo ćemo sami. Nadamo se, ako bude pošteno, neće biti problema, ali vidit ćemo, nadamo se, ovde bi trebalo biti normalno suđenje bez tih žutih kartona, više ne znam dokle, jer već 3 utakmice za redom i dobijamo... Pola tima je van pogona. Evo, sada ostalo nas je 14-15 na treningu, samo radi tih žutih kartona i crnih kartona, ali imaju snimci utakmica da smo mi neka gruba ekipa, neko kad bi vidio na papiru da imamo 15 žutih kartona, za 2 utakmice misli bi da smo neki grubi igrači, a ovako kad dođe čovjek da pogleda, mi nemamo tako reći startnu utakmicu. Meni je krivo radi toga što dobijamo te žute kartone, a mi ne igramo grubo. Ja kažem sad, kad smo igrali protiv Sinđelića i protiv, kako se zove, Ćuprija, mi nismo napravili start jedan za žuti karton, a dobili smo, na primjer, u te dve utakmice 4 crvena i jedno 10-15 žuti. To samo govori o našem futbalu i tako dalje. O futbalskoj Srbiji. O futbalskoj Srbiji. Mi se nadamo sada da će ove, barem do kraja sezone, barem u gostima da imamo suđenje 60-40 za njih, mi ćemo biti zadovoljni. Ali ovo je ostalo po 90-10, šta da se radi. Neka bude tako. Nadamo se.